Mali Marko. Halo, dobar dan, da li je to krojač? Jeste. Ja zovem zbog moje sestre. Šta treba sestri? Meni treba da se sašije jedna mala haljinica. Znate o čemu se radi? Ta haljina treba da bude baš mala, pošto ona nije baš za sestru, nego za njenu lutkicu. A, pa to mi ne radimo. Pa tako kaži bre, tako kaži, ne, mi ne radimo za lutke. Sestra ima lutku koja ima haljinu. Pa sve ja ona... to razumem, ali to moraš zvati nekog drugog. Platit ćemo vam mi 200 evra. Šta ćete vam platiti? 200 evra. Ma taman posla. Nemoj, molim te da mi to pričaš, ne dolazi u obzir. Doneću ja staru haljinu pa da vi po njoj napravite. Ali ne možemo ti uraditi za 5 dana, shvati. Dobro, a za 20? Pa ne znam, za 20 dana možda je, vidim da si uporan. Pa ne znam sa šta da ti kažem, ajde dobro, prošetaj se jedan dan kad si tako uporan pa ćemo da vidimo, ali ja ti kažem u principu, ili makar mogu da ti pomognem nekim savetom. Donesi tu haljinu i dođi. A lutku? Pa ne treba mi lutka, skini haljinu. Jer možda se skine ta haljina? Može. Skini haljinu, donesi. A od kakvog materijala će da bude ta haljina? Pa ne znam dok ne vidim, kako da ti kažem. Da ti kad doneseš, onda mogu da ti kažem koji materijal da kupiš, kako to, šta i kako. Ovako ne mogu ništa preko telefona. Eto, dolazi mi da sašijete, ali da bude neka moderna. Dobro. Uz osmeh. Život dobro zvuči. Radio S. Prijatelj malog Marka, Stobi Flips, za sve generacije koje rastu sa nama.